Videli smo da u ovom procesu je posvećena velika pažnja načinu na koji se prikupljaju potpisi za liste koje izlaze na ovim izborima i situacije u kojoj su se pojavili falsifikovani potpisi javnih ličnosti govori da nešto nije u redu. Jelena Zorić je jedna od javnih ličnosti čiji je potpis očevidno falsifikovan. Koliko se sećam, kod nje je bila situacija za dve liste, neke druge naše čuvene glumice su bile isto na nekim listama. Ono što bi trebalo da saznamo narednih dana, ako bude moguće, jeste da se zapravo sprovede prava istraga. Kako je bilo uopšte moguće da do toga dođe. Postojale su različite informacije, između ostalih da su neki ljudi koji su ranije ostavljali svoje potpise, sada zapravo bili predmete prevare, jer su njihovi potpisi dati negde. Jelena je konkretno rekla da ona nikad nije potpisivala ni za jednu stranku, dakle neko je to hteo da podmetne i da po meni napravi jednu veštačku krizu, da bi se u kampanji više govorilo o tome da li neke liste imaju potpise nego šta neke liste nude i otkud te liste uopšte na izborima, zato što vidimo da u našem političkom životu imate možda 5-6 političkih partija koje aktivno rade, a sada kada pogledate kampanju i kada pogledate onu listu koju je usvojila Republička izborna komisija i Gradska izborna komisija u Beogradu, vidite na desetine partija, pa se pitate otkud sad svi ovi ljudi, čime se oni inače bave kad nisu izbori. Dakle, to su neki izborni ili predizborni spavači koji se u ovom normalnom periodu ne bave politikom, ali ih, ja bih rekao, vlast aktivira po potrebi pred izbore da bi onda napravili gužvu na toj izbornoj listi.